naša Bojana uživa trenutno više nego bilo ko drugi i svi oni koji se trenutno nalaze na Kopaoniku. Najmanje zapravo uživaju oni koji moraju da rade po ovim vrućinama. Naš kolega Cagić je posetio radnike Beograd puta koji i na ovoj temperaturi moraju da asfaltiraju. Tako da na ovoj vrućini užurbano rade i asfaltiraju prilazni put kod Beogradskog aerodroma Nikola Tesla. Ako je ovih dana negde prava vrućina, to je onda upravo ovde na prilaznim putevima Beogradskom aerodromu gde je u toku asfaltiranje. Ovo mesto na kojem se nalazimo asfaltirano je juče. Sad možete da zamislite, od ozgo sunce 40 stepeni, od ozdo vreo asfalt 180 stepeni. Možete misliti kako je to bilo. I danas su naravno radnici Beograd puta ovde i obavljaju pripreme za dalje asfaltiranje. Oni očekuju da cijela ova deonica bude uskoro završena. Danas nameštaju i višnjake i onda će ponovo u akciju asfaltiranja. Ogromna vrućina uticala je i na organizaciju rada na ovom gradilištu, pa se od juče radi u dve smene. Krećemo ranije da radimo, od 6 ujutru već krećemo da radimo, a završavamo do 13 časova. To je prva smena i druga smena nešto da kažemo od 14 časova, od 16 časova, pardon, pa do nekih 8, 9, 10 sati uveče. Koliko god možemo da izbegnemo rad po najvećoj mogućoj vrućini, dok konstantno su cisterne za rasleđivanje, umivanje radnika na gradilištu, prosto trudimo se da im obezbedimo koliko god možemo da uslovi budu humaniji. Radnici vredno rade kako bi što više uradili do 13 časova kada im počinje pauza, pa nisu imali vremena da pričaju s nama. Iako su uslovi rada zaista ekstremno teški, ovo su hrabri ljudi koji izdržavaju napore bez zdravstvenih tegoba. Pa znate šta, verovatno vremenom i dugogodišnjim iskustvom organizmi njihovi su i navikli malo, ali pravo da vam kažem, na ovom gradilištu se nije desilo. Veoma mi je teško da zamislim kako je ovim ljudima koji ovde rade na suncu. Za ovo kratko vreme koje smo, moj kolega snimatelj i ja, proveli sa njima, skuvali smo se načisto. Radnici Beograd puta nisu jedini koji su na ovom putu. Tu su i radnici gradskog zelenila koji već pripremaju ovaj zeleni pojas koji će razdvajati dve novo asfaltirane trake ovog puta. Ja bih zamolio stručno osoblje, odnosno ljudi koji rade na prvi telefon, da nam ugasi klimu momentalno. Da se solidarišemo. Ma nema, Marija, pogledaj, svidjela ti? Vidjela sam. 180 stepeni asfalta, dozgo 40 stepeni, to se kad se spoji, i pazi, oni radi. Znači, na 220. I sa osmehom na licu, svaka čast, momci, bravo. Evo, jedino što možemo toliko.